Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011-407-1255 i 061-1766-029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričam ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011-233-9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoje i ja bi mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Prethodnih nedelja mnogi su zakazali besplatan pregled kod gospodina Kostadinova, međutim, iako zovu i taj telefon je ponekad i zauzet, pronašli ste lakši način komunikacije ili barem vama lakši, šaljete na mailove i nama na redakciju, ali i direktno kod gospodina Kostadinova. Mi ćemo ponoviti taj email, pisat će na ekranu tokom emisije. Izdvojili smo nekoliko značajnih pitanja koje su nam stigli, to u većem broju vezano za iste ili slične probleme. Evo dakle, ono što zanima naše gledalce i to jeste definitivno problem, lumbalna kičma i vrat. Pretpostavljam da je to, sad ćete nam vi objasniti, cela kičma kada to tako krene. Kičma jeste vrlo česti problem. Kičma se kaže da je stup života, znači i to je vrlo česti problem. One patologije koje se dešavaju na kičmi se odražavaju na ceo organizam. Kičma je povezana sa mišićno-skeletnim sistemom, međutim ono što je značajno za kičmu je to što je ona stup praktično nervnog sistema, perifernog nervnog sistema zbog spinalnih živaca. Znači, kao što smo pričali ranije, nervni sistem se deli na centralni i na periferni. Centralni nervni sistem je mozak i kičmena moždina, a periferni nervni sistem sačinjavaju nervi koji su se dele na spinalne nerve i na kranijalne nerve. Kranijalni nervi imamo 12 para koji praktično izlazi iz stavla mozga, to je unutra u glavi, a imamo 31 par spinalnih živaca koji izlaze iz kičmene moždine. Kičmena moždina je praktično duboko ovde ispod ovog grebena. Iz kičmene moždine, praktično iz te kičmene moždine izlazi živci, evo kao što se vidi ovde. Nadam se da će naši gledalci to uspeti da vide. Znači, ovo što vidimo ovde u telu prešljena, to je sa prednje strane, ovo je sa zadnje strane. To što ovde pipamo je ovaj greben, ovaj procesus.
a ovo sa strane, tu kad su u pitanju recimo ovi grudni nervi, tu postoje specijalni ovi produžeci gde se spajaju rebra. Kod ostalih pršenova nema tih takvih produžetaka. Međutim, kičmena moždina je ovde. Znači, između ovog tela pršljena i između ovih produžetaka je kičmena moždina. Treba se ima u vidu da, evo, tu postoje ligamenti, ovde postoje ligamenti, ovde postoje raznorazni ligamenti okolo i ovde postoje mišići. Prvo, duboki mišići, znači multifidis, rotatores, spinalis, semispinalis i tako dalje, koji, znači, ovi prštenovi su obloženi tim mišićima. Hoću da kažem, ovo je sve zaštićeno, kičma nije uopšte toliko. Mm-hmm. I onda postoje oni jači mišići. Znači, imamo 3-4 sloja mm-hmm. ovih leđenih mišića koji su na određeni način povezani sa kičmom. Zašto su mišići bitni i da su, da kažemo, optimalni kada je kičma u pitanju? I da li to nekako taj segment zanemarujemo? Pa kičma je interesantna, evo zato to pričam. Interesantna je zato što prolazi kičmena moždina unutra. Patologija se dešava zbog toga što ovaj diskus, evo ga, ovo je nukleus pulposus, ovo je annulus fibrosus. Kad ovo popušti, evo tu gore se vidi, kad to popušti, onda diskus iscuri. Kad diskus iscuri, onda on pritiska ili na radikule nerva, ili na okolna tkiva, znači na ligamente tetive, a rekli smo tu okolo su tetive mišića. Mm-hmm. Imamo 4 grupa mišića, tako da sve je tu povezano. Mm-hmm. I disanje u velikoj meri, i uopšte svi mogući pokreti i tako dalje. Često puta se dešava patologija na samim mišićima, a mi imamo utisak da nešto nije u redu sa kičmom ili sa diskusijom. Ili sa diskusima. Evo ovde se vidi, vidite kako se su ti ligamenti. Sa prednje strane imamo, sa zadnje strane imamo ovde, imamo i ovde na grebenu, imamo ovde, svi su oni spojeni određenim ligamentima, ali sve je to pokriveno mm-hmm. mišićima, tetivima, tako da kičma je vrlo moćna. Mm-hmm. Kičma nije uopšte toliko nežna, osim u slučaju, recimo, neke osteoporoze ili neke druge patologije koja jednostavno smanji otpornost kostiju, inače kičma, znate da mm-hmm. sportisti skaču i rade raznorazne mm-hmm. stvari, opterećuju kičmu, a kičma nije, izmisli, može da izdrži itekako dosta toga. Sad, mm-hmm. svakako treba tu da se paži. Kakvi su problemi kada ljudi imaju bolove u lumbalnom delu? Znači, zbog čega imaju mm-hmm. bolove? Zbog toga što kad iscuri ovaj diskus, zašto se javlja ta patologija na kičmi? Mm-hmm. Znači, kažemo, kad iscuri taj diskus, on pritiska ili ovde, ili pritiska na okolna mm-hmm. tkiva, a treba da shvatimo da te čestice koje odatle iscure, to je znači jedan tu prsten, medaljon, mm-hmm. prsten, mm-hmm. koji ume da bude dosta debel. Znači nekad i santim, santim i po je debel, isto tako je dosta širok, znači to kad iscuri može značajno da stvori patologiju okolo, zato što je to jedna masa mm-hmm. koja jednostavno pritiska. Treba se shvatiti da taj diskus kad iscuri već odavde, on predstavlja mrtvo tkivo. Ovo je neko poluživo tkivo. Znači, to jeste, postoji tu neka komunikacija sa krvotokom, ali nije toliko. Mada se to isto tako obnavlja. To je živo tkivo, ali može da se kaže da je neko kao poluživo tkivo. Nije toliko uhranjeno kao ostala tkiva. Nije toliko povezano sa nervima i sa i sa krvnim sistemom. Međutim, kad to iscuri, onda stvara patologiju okolo. Mm-hmm. I to što iscuri ne može da se vrati i ne treba da se vrati, mm-hmm. jer je to više mrtvo tkivo. Znači, to treba da se raznese. Ja često puta kažem, kad se dešava diskus hernije ili kad se dešava nešto slično, tu može da bude neka manja patologija, evo kao što se vidi ovde, znači mala protuzija ili degeneracija mm-hmm. i tako dalje. Znači, na početku je to tako dok ne dođe do hernije. Mm-hmm. Znači, kad to iscuri, to treba jednostavno da ne postoji tamo. To stvara probleme. Stvara probleme zavisno od toga gde je. Ako pritiska negde na nervima, znači kroz određene pleksuse, na određeni način, kao što smo pričali, mm-hmm. se prenosi na određene delove tela. Znači, odavde iz spinalne kičme izlaze periferni ti nervi, koji stvaraju pleksuse, znači imamo lumbalni i sakralni pleksus, lumbosakralni pleksus, imamo cervikalni pleksus, imamo brahijalni pleksus, zavisi gde
je ta patologija, gde je diskus iscureo, ili ne mora uopšte diskus da iscuri, može da se pršljenovi malo pomeri, može da se pršljenovi, recimo, zbog određenog deformišu, može da postoji neki udarac, može da postoji neki trzaj, može da smo iskrivili mišiće prilikom nekih vežbi i tako dalje, i onda jednostavno to pritiska na nerve, ili na radikule, ili na nervne puteve, i to se na specifičan način, zavisno od toga gde je patologija, kroz pleksus prenosi na određene delove tela. I onda, znači, kad postoji problem ovde na vratu, bilo kakav, to će svakako da se prenese ili na ovaj segment tu glave, i to je povezano i sa ušima, povezano i sa dijafragmom na određeni način, kada je cervikalni pleksus u pitanju. Kad je brahijalni pleksus u pitanju, znači od C5 do T1, to se prenosi na ruke. I to može, recimo, ovde da postoji problem, da osjećamo na šaku. Ovde kad se desi problem negde, tu ne postoji pleksus na ovoj torakalnoj kičmi, postoji ovaj lumbosakralni pleksus, znači kad je na lumbalnom delu, na sakralnom delu već su pršljenovi praktično spojeni, to je sakralna kost, i tu teško se dešava patologija, bar ne patologija od nekih trauma, tu se dešava patologija koja je suptilnija, znači može da ima neke tvorevine, može da ima neki patološki proces, može kao neki udarac i tako, ali najčešće se dešava ovde, zato što praktično ovih pet pršljenova od L1 do L5 na određeni način vise kad vidimo skelet, znači od T1 do T12 je grudni koš, a od L1 do L5 tih pet pršljenova, oni su najmasivniji, zato su najmasivniji, tu su diskusi isto tako i najširi i najdeblji, ali oni na određeni način nisu direktno spojeni sa skeletom, nema tu nikakve potpore levo i desno, znači praktično L5-S1, taj segment ili taj diskus je najopterećeniji, tu je i onaj promontorijum, teža tela. Tako da patologija se dešava zbog toga. Kad iscuri, onda pritiska levo, desno ili na nerve. Kad se osjeća ono mravinjanje po nogama, jeste, i to da nam objasni. To se prenosi na određeni način dole. Može senzitivno kao mravinjanje i neki drugi senzorni poremećaj. Trnjenje, da. Trnjenje, može da ne osjećamo pojedine delove tela ili da osjećamo manje. Znači, recimo, evo ovde ovaj gornji segment lumbalne kičme, ako se povredi L1, L2, L3, L1, L2, L3 je ono, L2, L3 je ovaj lateralni nerv koji pokriva ovu regiju, recimo, i onda tu se javlja manji osjećaj. To se isto tako često dešava, ili kad je od L4, L5, L4, L5 pa i L3 u izvesnoj meri, pogotovo L4, L5, L5, S1, znači, to se prenosi svakako na išijadikus, evo, koren išijadikusa je ovde, znači lumbosakralni pleksus je ovde negde unutra duboko, a išijadikus nerv se formira ovde i odavde ide, znači to je najveći nerv na telu, on je vrlo debel, ali on počinje ovde, ljudi osjećaju bol recimo ovde, osjećaju bol svakako i ovde, i onda kako ide ovako... Nekome se završi bol kod kolena, nekome ide do stopala. Jeste, ali taj nerv se ovde ispod kolena grana i pokriva celu podkolenicu i pokriva celu stopalu. Znači, on se grana na tibialis i fibularis i na adekvatan način pokriva ono sve mišiće podkolenice kolene i celu senzornu situaciju. Tako da, recimo, kad osjećamo problem sa stopalom, sa prstima, znači često puta ljudi ne osjećaju zbog određenih stvari, recimo stopalo. Kažu, hodaju kao po jastučićima. Jeste, to je određena neuropatija koja može da se desi zbog problema sa kičmom, ali može da se desi i kao, evo imamo mi predviđeno da pričamo o neuropatiji, to je malo. Da, to ćemo nešto kasnije s obzirom da je stiglo kao pitanje. Jeste, složenije. Tako da, zbog toga je kičma vrlo bitna. Bilo šta da se desi na kičmi, znači kad se, evo, recimo kad je ovo iskrivljeno više nego što treba, to je kifoza, kad je ovo, recimo, ispravljeno, a nije udubljeno kako treba, to je patološka, ono, ispravljena lordoza, kažemo. Kad je kičma iskrivljena levo-desno, onda je skolioza. Znači, obično kad se iskrivi gore, prema desno, dole se iskrivi prema levo, to je ona suprotna kompenzujuća situacija. Šta god se desi sa kičmom, to se odražava, rekli smo, na mišiće, na tkiva i pre svega se odražava na nerve.
I to je to što stvara patologiju i zato stvara tu patologiju. Mm. To treba da se shvati. Kako se to rešava? To se rešava tako što mi lepo sve to razradimo, namestimo to što može da se namesti, ne možemo da ispravimo, pogotovo kasnije, ono, znači ne možemo, teško možemo da ispravimo skoliozu. Osim da i skolioza i kifoza u nekim slučajima, pogotovo blažim, vrlo često je povezana sa mišićima. Znači nije sama patološka na samoj kičmi, nego prosto kad mišići nešto nisu u redu ili se javi neka patologija na samim nervima, pa se čovjek onako spontano iskrivi i tako dugo vremena ostane tako i onda se stiče utisak da je skolioza, a u stvari nije skolioza, nego kad to sve opustimo. Ali to vi pregledom utvrdite? Jeste. Kad, pa dobro, pregledom može da se pretpostavi, ali kad krenemo da radimo, to se tokom rada prosto ispravi. Kad se to ispravi, onda praktično znači nije to ona klasična skolioza, nije patologija bila na samoj kičmi, nego su tu okolni mišići. Znači to se često puta dešava. Znači mi to sve lepo opustimo, razradimo, dekompresiramo. Kako izvršavamo dekompresiju? Specifičnim pokretima, specifičnim zahvatima i specifičnim trakcijama nameštanja. Znači, to se radi pažljivo, zavisno od doba pacijenta, zavisno od situacije, zavisno od svega, i radi se postepeno. Znači, treba da shvatimo. Prvo, mi to radimo nakon trećeg tretmana, drugo, mi to radimo praktično 7 puta, 10 puta, 15 puta, znači ne radimo odjedno. Nije to ono kao što se radi praktično, idemo kod kiropraktičara, legnemo na sto ili legnemo na pot i za 5 minuta tap, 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 on nas namesti. Znači to mi ne radimo. Svaka čas onima koji to rade, sad neću da ulazim u to, međutim to mi tako ne radimo. Prvo insistiramo da se sve to lepo, znači 2 sata radimo na telu da se sve to lepo na, ono, pripremi. I to više puta po 2 sata. Krećemo da namještamo, ali krećemo da namještamo postepeno. Ne znači sad da ćemo mi trećeg tretmana, nakon trećeg tretmana, odmah sve da namestimo. Nećemo odmah sve da namestimo. Nekad i namestimo nešto, ali mislim nekad kad je mlađi čovjek u pitanju, kad je manja patologija, to se praktično namesti i odmah. Ali često puta je potrebno da to ide postepeno, postepeno, sve i treba da se pazi. Znači, ako se napravi trzaj više nego što treba, može da se čovjek ošteti. Ako se ne uredi, ako nije pripremljen, isto tako može da se napravi. I ako se nakon toga ne odradi opet period, veća, sad novo, jeste, da kažemo, znači, to mi radimo postepeno, dozirano, tako da uopšte nije strašno da se ljudi ne boje da ćemo sad mi da ih cimamo nešto ili tako zna šta da im radimo. Znači, mi to radimo vrlo pažljivo, vrlo ono odmereno i ne radimo to odjedno. Ne idemo, što se kaže, onaj maksimalni zahvat. Koji može da bude bolan i neprijatan. Znači, zbog toga se dešava patologija. Zbog toga je kičma vrlo bitna. Znači, ona vezuje, na kičmi su vezani praktično mnogo tih leđenih mišića, skoro svi mišići leđa su vezani na kičmi. Svi mišići leđa i svi grudni mišići na određeni način su povezani sa kičmom. Iz kičme izlazi, rekli smo, 31 par nerova i to stvara tu patologiju. Kad nešto nije u redu sa kičmom, sve se to odražava na mišiće, odražava se na disanje, odražava se na sve moguće pokrete, odražava se kroz nervni sistem, jer nervi kontrolišu i unutrašnje organe, kontrolišu i ekstremitete, kontrolišu sve moguće mišiće, kontrolišu sve moguće žlezde. Znači, sve što se dešava na kičmi se prenosi na nerve i na taj način može da se javi teška patologija. I treba reagovati na vreme, to je ono o čemu često pričamo kada govorimo o vašoj ordinaciji. Dođite na vreme, kad već se nešto malo desi, da. Kad se nešto desi, čovek oseti da se nešto desilo. Znači, osoti, nemojte da ignorišete, zanemarite. Jeste. Ako se dođe na vreme, ako se krene odmah, onda prosto će biti mnogo lakše, mnogo brže, mnogo bezbolnije i mnogo jeftinije da se to otkloni. Upravo to, tako je. Kad se sačeka da dođe do teške patologije, onda je to teško, ume da bude bolno, ume da bude neprijatno, ali dugotrajno. Rešivo. Bolesnom čoveku je to najvažnije. Svakako je rešivo s tim što mislim, kako da kažem, svaki čovek je tako je, individualni i treba da prođe određeno vreme. Jedno od pitanja takođe koje je stiglo vezano je za neuropatiju, pa s obzirom na različite vrste znači, neuropatije. Znači, to je povezano opet evo sa ovom simptomatologijom što smo rekli, kao posledica kompresije. Znači, može da se desi, mada se to ne tretira baš kao neuropatija, ta kompresivna situacija. Evo, da kažemo kompresivna neuropatija. To je opet neuropatija kad je nerv pritisnut fizički. Znači, i onda se javljaju patološke promjene na nervu. Može da se javi takozvani neuritis, znači upala u samom nervu. Zavisno od toga gde se dešava ta patologija i zavisno od propagacije nerva,
znači na određeni način kroz periferni nervni sistem, to se odražava na pojedine delove tela. Znači, hoću da kažem, ako se ovde desi nešto na išijadikusu ili ovde na kičmi, sve što je povezano sa išijadikusom, sa fibularisem i tibialisem, to se može, znači, recimo može uopšte ovde da ne boli, može uopšte ovde da ne boli, a može da se to prenese na stopalo. Znači, kroz propagaciju tih nervnih puteva to se prenosi dole. To je u slučaju fizičke, neposredne. Međutim, kao što smo rekli, nervna komunikacija ide tako, znači, eferentnim i aferentnim putevima. Od mozga do svakog delića tela i od svakog delića tela do mozga. To su, znači, ti različni putevi, eferentni i aferentni. Eferentni su od mozga prema periferiji, aferentni su obrnuto. E sad, znači, to su ti projekcioni putevi. Oni idu tako što, recimo, nervi izlaze iz kičmene moždine, u ovom slučaju kad je lumbosakralni pleksus, evo, nervi izlaze odavde i praktično, ono, ćelija nerva ili jedro je ovde u kičmenoj moždini i odavde izlazi praktično vlakno. Sad to vlakno nije pojedinačno, nego je u tom snopu koji formira te. Međutim, izlaze ta vlakna koji propagiraju sve do dole. Znači, oni dolaze sve do dole. E sad, znači putevi idu od svakog delića tela kroz ta vlakna preko moždine. Moždina je već s tim što je ovde ona cauda spinalis, moždina je negde ovde na L12, od L12, od ovo T12. Praktično završava kičmena moždina i ovo je ona cauda spinalis. Međutim, znači, kroz kičmeni kanal, kroz moždinu se signali prenose gore, neki putevi se ukrštaju u samoj kičmi, neki putevi se ukrštaju ovde, zato imamo ono, sa desne strane na levu stranu mozga, sa leve strane na levu stranu mozga, od nas smo rekli, ovde postoje motorna zona i senzitivna zona, primarne, pa onda imamo asocijativne zone, signali stižu ovde, pa se obraćaju u tim asocijativnim zonama, posle toga idu natrag. Znači, patologija može da postoji u samoj kičmenoj moždini, patologija može da postoji negde u centralnom nervnom sistemu, e, to je ta klasična neuropatija. Znači, hoću da vas pitam, kada kakvi su imamo simptomi? Probleme na samoj, pa simptomi su slični kao što je kompresivna neuropatija, mogu da budu izraženiji. Znači, može da se javi senzorni poremećaj, može da se javi motorni poremećaj, može da se javi senzomotorni poremećaj, a može da se jave, kad je neuropatija u pitanju, pogotovo ta prava neuropatija, mogu da se jave problemi i sa autonomnim nervnim sistemom. Znači, da imamo opstrukcije u disanju, da imamo probleme sa varenjem, da imamo probleme sa radom unutrašnjih organa, da imamo disfunkcije u samim žlezdima za unutrašnje vlačenje, hormonalnom sistemu, jer sve kontrolišu nervi. Znači, sve kontrolišu nervi, ako nemamo te aferentne i eferentne puteve, projekcione puteve, ako to sve ne komunicira dobro, mozak ne dobije informacije. Evo, prosto da objasnimo. Recimo, kad hodamo, da bi hodali kako treba, mi ne razmišljamo o tome. Međutim, stopalo kad hoda, sad zamislite tu površinu, to je vrlo mala površina koja nosi celo telo. Ali mi ako ne osjećamo dobro gde noga stoji, to radimo automatski i ne razmišljamo o tome. Znači, kad radimo pokret i kad prosto mozak prima informacije gde stopalo stoji, na kakvom, znači ako malo se izvrne stopalo, onda znači da postoji neki kamen ili nešto, neka udobljina. Razumete? To šalje signal mozgu. To šalje signal mozgu i to je vrlo složeni mehanizam. To šalje signale mozgu i onda mozak treba da proceni koji pokret treba da uradi. Mi radimo pokrete koji balansiraju. Razumete? Znači, mi ne radimo, to je onaj poremećaj koji se javlja kod neuropatije. Recimo, mozak pošalje signal i onda mi radimo nekontrolisani pokret. Ako radimo nekontrolisane pokrete, onda prosto ne možemo da hodamo kako treba. Znači, mozak balansira, zato postoje te asocijativne zone. Obrađuje signale i onda kaže, idemo pokret, međutim imamo i supresiju pokreta, imamo antagonističke mišiće. Svi mišići se pokreću. Kad pokrećemo ovo, da savijemo koleno, ima obratne mišiće koji treba da vrše taj antagonistički, znači onaj protiv otpor da urade, da bi mogli mi da savijemo koleno. Znači, ako ti mišići ne rade kako treba, mi nećemo moći da savijemo koleno, nećemo da uvratiti pokret. To se javlja kod tih ljudi koji imaju multiplu sklerozu ili imaju neke takve poremećaje neurološke, pa možda ste primetili kako hodaju, znači oni kad hodaju idu tako nekako, prosto rade te nagle pokrete i ne mogu da kontrolišu pokrete. Znači, vrlo je bitna ta kontrola pokreta i to radi
Nervni sistem. Znači, kad imamo neuropatiju, mi imamo poremećaj. Može Hoću da, se da mi kažete sad šta je... Poremećaj i senzorni, znači sa očima, može da se javi poremećaj, sa ušima može da se javi poremećaj uopšte u toj... Znači, to su ti, ti nervni putevi mora da jade suptilno i mora da idu u komunikaciji. Kako teče, da kažemo, proces izlečenja kod takvih pacijenata? Proces izlečenja, kad je neuropatija da, klasična da. U pitanju, je vrlo težak, vrlo složen. Kad je neuropatija kompresivna, je lakši, tako da kažemo, slučaj. Mada je i to teška patologija. Kad je, znači, kad je u pitanju, to je, znači, aludira ili na demielinizaciju, ili na neke druge procese, na ono sivoj masi, ili na neke kombinovane procese, ili na odumiranje ćelija, i tako dalje. Znači, to su vrlo teški procesi. Tu svakako masažni tretmani su neophodni i jedino, prema mom mišljenju, mogu da pomognu. Evo sad vidim jednog čoveka napolju, vidi kako sad ne može prosto da hodi, ne može da kontroliše pokret. Znači, to je neuropatija. To je neuropatija, ali ili recimo dijabetesna neuropatija također. Dijabetesna neuropatija je lakši slučaj. Zašto je lakši slučaj? Zato što je to neka fiziološka neuropatija. Znači, to se javlja zbog toga što kao posledica dijabetisa, sad da ne pričamo šta je tačno dijabetis, kao posledica dijabetisa se javlja poremećaj u samom krvotoku. To je svakako povezano sa nervnim sistemom. Međutim, treba da znamo da sami nervi se hrane i periferni nervi se hrane krvlju. Zbog poremećaja, znači snabdevanja krvlju, zbog poremećaja snabdevanja krvlju se javlja ta patologija na nervima i onda se javljaju te tipični neuropatske reakcije ili simptomi. Znači, trnjenje u nogama, obično se javljaju senzorni poremećaji. Znači, kod dijabetisne polineuropatije se javljaju senzorni poremećaji i to je karakteristično. Znači, ne osjećamo, recimo, stopala ili imamo otežano osjećanje stopala ili ih skoro uopšte ne osjećamo, pa se to posle propagira. Znači, celo stopalo pa ide prema gore, to tako obično ide. Znači, podkolenica, nadkolenica. Imali smo slučajeve da čovjek ništa ne osjeća u tom predlogu. Ne osjeća i sfinktere i sve to. Pa uspemo sve to da razradimo. Znači, to je teško, dugotrajno i tako. Ali, prognoza je mnogo, mnogo bolja kad je u pitanju dijabetesna neuropatija. Zašto? Zato što to nije ona klasična neuropatija. Znači, pretpostavlja se da nisu sami nervi. Mislim, naša praksa je tako pokazala, prosto i jednostavno sad da ne ulazim u teoriju, zbog čega je to tako. Međutim, naša praksa je pokazala da kad je dijabetesna neuropatija u pitanju, imamo mnogo, mnogo bolje rezultate, mnogo brže rezultate. Mada mislim i kad je ova klasična neuropatija, nema šta drugo da se radi. Kad je taj sindrom takozvanog motornog neurona, recimo. Ili amiotrofna laterna skleroza, negde to je od... mnogo teško stanje. Tako je, ali jedna od isto dijagnoza, pod znacima navoda, tako kažem, koja je onako vrlo loše prognozirana je multipla skleroza. Kad je multipla skleroza u pitanju, treba da se shvati da masažni tretmani i kineziterapija je nešto nezamenljivo. Znači, insistira se na raznorazne lekove, sad da ne ulazimo u to, koji supresiraju imunobiološki sistem ili svašta rade. Rekli smo, mislim, mi to niti radimo, niti preporučujemo, to je druga stvar, neka preporuči koji god, mislim, neka pacijent sam odluči. Znači, ja smatram da jednostavno su masažni tretmani i ove vežbe, odnosno specifična kineziterapija, nešto nezamenljivo i da to treba da se preporučuje apsolutno svakom pacijentu. I kad je Parkinson u pitanju i kad je ovo multipla skleroza, to je jednostavno nezamenljivo i daje najbolje rezultate. U mojoj praksi to je dalo, znači, vrlo, vrlo dobre rezultate. Sad treba da shvatimo da multipla skleroza se smatra za nešto fatalno i nešto vrlo teško, nešto vrlo progresivno, ali isto tako je poznato da to nije baš tako. Znači, jednostavno zna se da pojedini oblici i u pojedini slučajevi, veliki broj slučajeva može čovjek da funkcioniše maltene skoro normalno. Znači, hoću da kažem, postoje razni, kad se kaže multipla skleroza, to ne mora da znači. Znači, postoje neke vrlo, neki oblici multipla skleroze koji vrlo brzo progresiraju i dolazi vrlo brzo do drastičnog pogoršanja. Postoje multipla skleroze koje godinama mogu da imaju one relapse i... Ali je važno da kažemo održavati, da kažemo, ceo sastav u najbolje moguće optimalno stanje. Hoću da kažem, znači, imali smo slučajeve sa tim dijagnozama, vrlo često tim blažim, pogotovo slučajevima kad nije bolest tako
uznapredo, ili kad nije forma bolesti takva. Znači, to se tako opisuje klinički u medicini, da postoje oblici multiple skleroze koji su vrlo progresivni i vrlo brzo mogu, a postoje oblici koji su blaži i koje mogu godinama da traje. Znači, u tim, pogotovo blažim situacijama, možemo čoveka maltene da vratimo u jedno I opet je važno stanje. Kada reagujete, zašto? Što pre da dođete. Zato što mi razradimo sve, ceo sistem počne da funkcioniše. Znači, krvotok, limfa, posredno i neposredno delujemo na nervni sistem, delujemo na hormonalni sistem, delujemo znači na sve moguće sisteme. Kad se sve to razradi, kad sve to funkcioniše kako treba, kad mozak, centralni nervni sistem prima informacije i on može znači lepo da ih obradi. Zamislite sad vi, kad ne primate kako treba informacije, vi ne možete da reagirate. Mislim, to je tako. To je tako i na kompjuteru, to je tako svugde. Znači, kad sve to lepo razradimo, jednostavno sistem počne da funkcioniše i zbog nečega počne da se obnavlja i taj mijelinski omotač. Znači, prosto, to je to. Vreme i strpljenje, to je ono što je važno i kod... Treba da se radi. Treba tako. Da se radi dugo vremena, treba da se radi strpljivo, treba pacijenat da shvati. To utiče na njega psihološki i tekako, mislim, kad mu se postavi takva dijagnoza. Ali treba da se shvati da to mora tako da se radi. Znači, radi se tretman, radi se blok tretmana, radi se vežbe. Ishrana treba da se na određeni način prilagodi. Znači, taj je jedan kompleksan pristup, duhovna sfera isto tako. Često puta preporučujemo, znači uz ovaj tretman preporučujemo i program integracije svesti, odnosno samospoznaju, pa se to radi kombinovano i to daje najbolje rezultate u slučaju multiple skleroze. I u slučaju tih sistemskih oboljenja to daje i te kako najbolje rezultate, zato što je to jedna sinergija i tela i duše. Znači, kad se i duše i duha, kako mi kažemo, znači telo, duše i duh, znači to trojstvo kad se sinhronizuje i onda se tu postižu najbolji rezultati. Zato mi predlažemo da se uz masažne tretmane i taj artrokinezis, odnosno vežbe, radi i taj program samospoznanja. Kad se tako radi kombinovano, onda su apsolutno najbolji rezultati. I kada se tako, da kažemo, integrativno pristupi učenju svake osobe. Pa integrativno treba da se pristupi i u teoriji i u praksi. Znači, mi imamo teoriju našu, međutim, imamo i našu praksu. Često puta se samo integrativno pristupa u teoriji, a pacijentu se daju samo medikamenti ili preporučuju mu se vežbe i tako dalje. Znači, medikamentima i vežbama mi utičemo na telo, utičemo na organizam preko tela. Međutim, ne možemo da utičemo na emotivnu sferu utičemo posredno zbog toga što razrađujemo organizam. Ne možemo da utičemo na duh. Duh je sfera kreacije, sfera vere, sfera spoznanja. To je ono što je najbitnije praktično. A što najčešće je prepušteno samom pacijentu? Znači, to se prosto u medicini nikako ne tretira, niti se priznaje da tako nešto uopšte postoji, a to je i tekako povezano. Mi smo duhovna bića, mi smo kreativna bića. Ukoliko je naš život bez smisla, ukoliko nemamo motivaciju, jednostavno mi džabe ćemo da tretiramo telo. Mislim, to će da se poboljša, ali će duh opet da vrati situaciju i opet da vrati situaciju. Neće da vrati odmah, ali postoje. Zato je vrlo bitno da se shvati da smo mi, i sad kad pričamo o toj sinergiji i kad pričamo o toj holistici, treba da shvatimo da to jednostavno ne možeš ti sad holistički da pristupiš tako što ćeš, ja ne mogu holistički recimo prema tebi da pristupim tako što ću da pričam sa tobom, pa da pričam o tvojim snovima, kao ja sam uzeo u obzir tvoje psihičko stanje, tvoje emocije i tvoje duhovno stanje, a dao sam ti lekove samo da piješ ili dao sam ti neke takve, ili masaže i tako dalje. Sa masažama i sa lekovima ja utičem na tvoje telo, utičem na tvoj organizam. Na tvoj duh mogu da utičem duhovnim sredstvama. Znači, to je kontemplacija, to su dublja stanja svesti, to je lociranje i iznalaženje raznih unutrašnjih konflikata, to su metodi, tehnike, načini kako da ti sama razumeš ko si, šta si. Koji se uče kao i sve ostalo. Da shvatiš. Pa to se uči, to se mnogo lakše uči nego da naučiš recimo azbuku i da naučiš da voći. Tako je. I to je jedan od programa koje vi ovde imate. Isto tako insistiramo recimo na disanju. Disanje je vrlo bitna stvar. Znači, nešto prosto, jednostavno, besplatno, koje daje ogromne rezultate. Ja uvek kažem, decu treba da učimo da dišu. Znači, prosto u prvim razredima i u vrtićima. Pacijente treba da učimo da dišu.
Znači da pravilno dišu, to će značajno da poboljša njihovo stanje, da ih učimo da idu u prirodu, da se kreću i tako dalje i da ih učimo kako treba da dišu. Tako, doduše mi se to na našem kanalu i trudimo da im usadimo malih nogu. I jedno od pitanja, poslednje za danas, uz mail adresu koju vidite na ekranu možete da nam šaljete i pitanja za narednu emisiju, jeste pitanje, malo je opširno, ali znam da su vama slali pojedinačna pitanja, mi smo ih samo nazvali problemi sa zglobovima. Dakle, šta možemo... Pričali smo o problemima sa zglobovima, evo sad da uopštimo situaciju. Kakvi su problemi sa zglobovima? Najteža patologija je kad je ona artroza došla u takvoj situaciji da, recimo, kosti kad se spajaju između sebe, evo, kad se spajaju između sebe, recimo ovo je acetabulum i ova kuglica gde ulazi zglob, ovo je kuglasti zglob, evo. Znači, evo ovo je zglob na nozi, praktično koleno. E, kad se ovde hrskavica, ovo je hrskavica. Evo da shvatimo da je hrskavica nešto najtvrđe što postoji u telu. Kost je mnogo tvrda i mnogo moćna, a hrskavica je nešto najtvrđe, tvrđe od toga je jedino zubna gleč. Sad mi uspemo da uništimo zubnu gleč, najtvrđe nešto što postoji, to je, kako da vam kažem, kao granit, možda i tvrđe od granita. Znači, ovo kad krene da se uništava, onda je tu najteža patologija i to je vrlo dugotrajno i vrlo problematično. Kad su meka tkiva u pitanju, onda je to lakše. Znači, šta se dešava? Kad se ovo tu uništi, hrskavica okolo, onda se stvara ta artrotična situacija, znači, to se deformiše, i jednostavno zglob ne može da bude pokretljiv, mnogo je bolan, javlja se to kao krckanje, učketanje, pokreti ograničeni i tako dalje. E, to je najteža situacija. I tu kažemo, kad su starije osobe u pitanju, to ide teže, kad su mlađe osobe u pitanju, to ide mnogo, mnogo brže. U nekim slučajima to jednostavno i ne može da se razradi, znači potrebno je da se kuk zameni. Ili koleno za mene i tako dalje, ali u većini slučajeva mi to razradimo. Znači, treba sve to da razradimo i postepeno da obnovimo hrskavicu. Hrskavica se obnavlja sporo. Znači, smatra se da se obnavlja 6 meseci, godinu dana, znači treba da pijemo, treba da se krećemo, treba da radimo pojedine vežbe, treba da radimo svakako masažne tretmane da bi razradili sve. Jer hrskavica se obnavlja kroz sistem. Znači, ulaze hrana ili ulaze neki suplementi ili neke substance, to prolazi kroz sistem i dolazi do tamo gde treba, znači organizam to stvara. Treba da shvatimo da nije samo hrskavica, osim hrskavice imamo takozvanu zglobnu čahuru, znači tu je neka zglobna tečnost specifična. Osim toga tu imamo burse, kad su u pitanju veliki zglobom imamo više tih bursi. Onda su tu, evo ovo, su sve tetive. Ovo su sve tetive, neki od tetiva, znači gde se spajaju mišići. Znači, onda su prvo tu ligamenti, u slučaju kolena imamo tu ligament, imamo unutra dva ligamenta, imamo ovde ove one meniskuse, imamo ovde patelarni vrlo moćan ligament. Znači, patela, evo vidite, nije ona spojena direktno, nego je preko tog ligamenta, ona je sezamoidna kost. Znači, nije samo hrskavica, nego taj proces artroze se prenosi onda na ta na ligamente, ligamenti postaju kruti i postaju fibrotni, počinju da budu, nisu elastični, pogotovo mišići tetive, nisu elastični, a mišić mora da bude elastičan. Isto tako ligamenat, isto tako mora da bude elastičan, zato postoji ligamenat, znači kad pokrećete koleno, recimo, levo-desno, onda ovi ligamenti se istežu i skupljaju na određeni način i sprečavaju da koleno ispadne iz zgloba. Znači, oni mora da budu elastični. Kad se pojavi taj proces artroze, to se prenosi na ligamente. Ligamenti postaju neko tkivo kao hrskavica, kao kost. Kruti, ili tako? Krutu. I onda ne može, a isto tako i tetive. Tetive su slično tkivo kao ligamenti. Znači, one postaju isto tako krute i onda nemamo pokretljivo. Znači, treba se shvatiti, treba to da se razradi. Sad zamislite kao sajlu, to znaju ljudi koji su ranije pogotovo mehaničari, a i obični ljudi, znači šta je ono... Bila je kruta veza i obična, da kažemo, takve se vrste... Sajla unutra, recimo, kad za riba. I jednostavno pritiskaš gas ili pritiskaš kočnicu, a ništa ne radi, zato što je sajla unutra za riba. I sad mi tu sajlu zamenimo, ali ne možemo da zamenimo, znači sve naše mišiće, tetive i tako dalje. I sad zamislite, treba da razradite tu sajlu. Kako ćete da je razradite? Ne možete odjednom da uzmete da vučite,
Ne možete odjednom da trzate jer će sajva da pukne. Znači, ona treba postepeno da se razradi. Masažnim tretmanom, da kažemo ljudima. Masažnim tretmanom. Možemo mi sad da stavimo ulje unutra i tako dalje da bi pomogli to razrađivanje. Znači, to se radi masažnim tretmanima, rada se vežbama i tako dalje. Imperativ su, znači, masažni tretmani, imperativ su vežbe. Imperativ je pokret, pokret, pokret. Bez pokreta nema zgloba, nema mišića. Znači, mišići atrofiraju, zglobovi fibroziraju, zglobovi prosto se uništavaju ako ih ne pokrećemo. I postaju, da kažemo, ono što naši gledalci nefunkcionalni. Imperativ u prirodi je to. To što se koristi, ostaje. To što se ne koristi, propada. Uništava se. I to je to. To je znači taj imperativ. Zato moramo da shvatimo da moramo da se krećemo. Da se krećemo, da ukoliko nismo u mogućnosti da se krećemo, odlazimo kod vas na masažne tretmane. E sad ja kažem, jeste, uvek smo u mogućnosti da se krećemo. E sad ja kažem, treba da se vidi. U kom slučaju treba da se krećemo, u kom slučaju recimo ne treba da se krećemo. Znači treba da znamo da nekad možemo da se krećemo i uz bok. To treba da se precizno vidi, znači to treba kod lekara da se snimi, da se proveri, da proveri stručnjak. I ako stručnjak kaže da možeš da se krećeš, možeš da radiš taj pokret, ali boli me, nekad te boli, radiš taj pokret, uprkos bolu, onda će postepeno to da se razradi. Treba da shvatimo da kad razrađujemo te sajle, a ima ih mnogo, znači mnogo ih ima na hiljade, mi ne možemo bez bola. Znate, evo sad zamislite kad razradite za ribanu sajlu, to će nju na određeni način, znači ima taj otpor, adhezije, kohezije i tako dalje. Taj otpor adhezije, kohezije koji se javlja kod tetiva, kod ligamenata, to mi osjećamo kao bol. Ali kretanje pomaže. Ali to je blagotvorni bol. Znači ne treba da preteramo, da trznemo sajlu previše, ali treba postepeno da je opterećujemo, postepeno, postepeno, postepeno. I onda shvatimo, recimo je ovako, čovek nije, jedva pokreće koleno do ovde. Koleno treba da ide skroz do ovde. Razumete, vrlo prosto. Sad mi treba da razradimo situaciju da koleno ide skroz do ovde. Kad procenimo da nije u pitanju sam zglob, nije u pitanju sama hrskavica, nego su meka tkiva i tako dalje. Znači treba da razradimo ligamente tetive i tako. E sad mi idemo ovako. Kad krenemo, evo, sa ovog 90 stepeni, krenemo malo, njega strahovito boli. Strahovito boli. Prvi put, drugi put, posle. Jeste, ali mi idemo postepeno. Pa idemo postepeno. Mislim, postoje tehnike, načine i kretanje i svega. I sad, recimo, kad radimo ovde, prošli smo ovo, on nije osetio da smo mi prošli ovo što ga je strahovito bolelo. Sad idemo ovako. I ima opet novo bolje. Ovde ga boli, ali on ne zna da smo mi već uradili značajan pomak. Znate, i sve to tako postepeno do ovde, ali idemo postepeno do ovde. Ako idemo odjednom, onda će da pukne nešto. Sajla će da pukne na nekom mestu i napravit ćemo veliku štetu, rupturu. Kad radimo rupturu, onda to već mora operacija. Znači, moramo da idemo sasvim postepeno, umereno, pažljivo i to je proces koji je i dugotrajan, ume da bude i neprijatan, ali tu nema alternative. Dakle, to je jedino što možete da uradite. I ne može operacija. Sad vidite, tu imamo, rekli smo, 1, 2, 4 ligamenata, imamo masu tih mišića, jedno 20. Sad šta sad, da zamenimo sve tetije, da zamenimo sve... Teško, mislim da nam to ne bi ni preporučili. Jordane, hvala mnogo i na ovoj emisiji. Prihvatamo vaša pitanja, naravno vi zovite, zakažete, imate broj telefona, zapišite ga negde, ukoliko je zauzeto, znam da jeste u toku emisije, i šaljite nam pitanja na mail, tako je, znači zovite slobodno, ne samo danas, zovite u bilo koje vreme, javit će vam se neko, zakažite besplatan pregled i pomozite sebi. Ostavite uz naš program. Prijatno. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011-233-9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoć i ja bi mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko.
Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029.